A mi će ima pravo da kaže to. I treba da priča sa tobom. Istina. I taj da se pričamo o tome. I ti zoveš tu loš meni to. Ja znaš koga braniš. Ma nije Miću, nego svaki put kada ja imam svađu sa njim, ti svaki put kažeš da je on u pravu, a da ja nisam u pravu. Što ja imam s tim što oni misle? Pa ja se ne konsultujem s njima, ja pričam što ja vidim. Pa Miću, pusti ne priča, ne kaže šta misli. To je tvoje mišljenje, to je njeno, to ne mora znači da te, ona tebe manje poštuje. Ja joj vrlo ne kažem, ja samo kažem, mislim ja. Ja pustim ju da ona kaže. Kad ona kaže, ja te kažem, ona sve kaže što kaže. Pa i treba da kaže svoje mišljenje. Naravno. Ko je brani čas? Neću. Ko? Niko. A ti kroz to braniš Dejana, znaš da to na to. Ne, ja samo kažem, ja samo kažem to što ona radi, što tako misle mesu. A šta misli mesu Dejana, dobro? Ne misli, ali vidi, jako ja sam joj rekla, idi da se pomiriš Dejanu. Ta vremena je govorila, idi se miri s njim. Kaži mi da kaže svoje mišljenje. Slušaj, kad sam god došao u sukus, bilo s kim? Jedina, ona bila priča, a to ti ima zbog, ne! Pa me boli kuda za djecu život, nije kuda za mene. Ovdje priča poltrona, ako pričam ja ovdje tebi kod drug, četiri mjeseca neku stvar, i ti se mjesec ne gledaš, onda ti kažu, ne gledaš ti gledaš, šta je to da bi igraš, šta je to? Onda ti prebačeš da mene, ne, igraš ti rijalci, to je prava istina. E, to su se ne pravi. Ona igra rijalci subotu, da, ona, da, da. Ne, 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 ne. Ona je poginu, šta, mene sa odovezuje, poli me kule za to. Pa Mićo, pita me žena, hoćeš reći šta je problem, izgledaš nesrećno. Ja kažem, da, sumnjam, nisam rekla da je to tako, nisam rekla da ja sumnjam. Pa Mićo, sumnjam, plašim se, strahujem. Pa to nije igranje rijaliti, ja sam rekla da ja sumnjam, da se ja plašim. Pa Mićo, ako si joj prijatelj, kako kažeš da jesi, što je puštaš da bude zbog Dejana u depresiji? Što je puštaš da pada? Ali onda nemoj joj brani da kaže svoje mišljenje. To je to. Pa ti braniš to da kažeš da on sumnja. Ona kaže pa ja reagujem, pa ona to sve kaže. Pa ja samo komentarišem, ne braši. Ja komentarišem, a ne da me komentarišem kaže. Ako je tako, različite mi ne znam fizička će žena materna bolesna. Ako je tako. Ja mu dala nisam. Nije jedno ste ovako u seksu. E, to je reality. Prvom to je, osobu. Zini, to je izvrljeno, to je to znači. Nije. To je jedini slušao. Šta je problem? Nije, ona se vezala. Boli me, onda što da me, onda čuva svoj mesič. Mora rašljaviš. A ne, šta to nema u vezama svađa? Kad bude vrijeme mjesto, a nekde nije mjesto. A što treba čutat? Ne, kaži što hoćeš, a onda uđi pa će se onda daj dokaz. Kao sad da kažem, meni ima žena. Pa ti mu igraš. Pa meni to ovdje redovno radi. Šta je to? Ja ću joj pitam, imaš dokaz? Nema, pa što onda sumiš? Pa strahujem, plašim se. Da si pevnja vodi. Nema te ba mene, razumijem ja tebe. Ako kažem ja da ti mene gledaš... Evo ti primjer, automatski ima jedan primjer. Ajde. Vas dje su vezu, ona muče mene. Ja kažem ti mene gledaš. Ona ne zna da ti mene gledaš. A sumra da će pada po luci sad, tako? Ako ona znači ne zna. A kažem ja, ona pada po luci. Ako ona mene... Pa sad čekaj sada. Kontradiktoran si, kad su druga izlaganje vezano za njih dvoje, kad pričao si onaj da ima apsolutno veze da sumljana, Dejana se zbog ovoga, da što se pomirio, samo kad Aleks nije opriča. Lažeš kod pas, mani znako djela, ako ulaziš u vezu sa Dejanom, budi šta, oprezna, ne naliječi na provokaciji, budi pre njemu pažnja toleranta, to se postoje. Pa jesam, Mićo. Evo ja kao gledala i te kako je to. A ne sumnjaš, ako sumnjaš, prijatno lako noć. Pa samim tim što Dejan mijenja ponašanje prema njoj, kako se ponaša, kako se prema Delili ponašao, šta nam to govori da dokazi? Jel mora bi sad? Pa ne mora li, jer on je jednostavno prvi momak s kojim je imala seks. Momak s kojim, automatski kad imaš seks s nekim, a od vas se duplo više veže, što je istina. To je istina. Ova, djelaka učenje ne. Ja to znam. Ti, zato kažem da je to sve rijaliti, kad neko ne odgovara, napuši mi se kuća. Jer ti ja sam neke stvari. Ja mu dala nisam, to vam mi da ti piši ne. Onda nemojte mi pitat ništa, da se pročeras. Više ne pita ništa. Mićo, a šta je sad rijaliti? Šta je sad rijaliti? Šta sad radim loše? Da sumnjaš nešto što ne bi. Mićo, ja sam rekla da je meni čudno kada se oni, kada
se potegne ta tema. Ja sam rekla šta vidim, da se njemu promeni... Od koga? Stani, samo da kažem. Kada spomene Dalila ili Filip ili neko drugi, kada spomenu odnos Dejana i Dalile i tako dalje, i tako dalje. Njemu se promeni malo faca, zacrveni se. Ja sam to rekla, ja sam to rekla. Ne ti tako rekla, bilo pitanje pogled. Sumnjam. I on nikad neće u nju da pogleda kada se svađaju. Sumnje su istina, da sumnjam. Pogleda ovako kad niko ne gleda. Mićo, ajde kaži... Pogleda kad niko ne gleda ovako. Mićo! Pa ja gledam sve! A bi jel ja lažem? I što nam se pada? Moj put. Ali ja ne utičem na nju. Mićo, ja sam rekla da ja nisam videla da on nju gleda. Ja sam rekla da nikad neće u nju da pogleda. Ali mi će da ti nisi prijatelj ako puštaš da je neko pravi budalo, a ovo je drugu želju. Majmune, iza nije tata. Ona sama bina svoje veze. Ja sam fino rekao, ulaziš već sa čovjekom koji ima to, to i to. Pazi šta radiš, budi pa budi se, rekao je 100 puta. Ne odgovaraš, 100 puta. Hoće se dostaneš, izvoli se. Ja ću vam tada sve, da mi je čerka, rekao da mi se boli kurva. Što misli da kaže? On ne može da kaže, kad samo se treba da kaže, vi ga branite zato što je favorit, ti znaš na Realu. Ja sam tvoj prijatelj. Mićo. Slušaj, vi nije vas prijatelj. Znaš, nije jasno, da uvijek digne, da uvijek pada ništa u formu. Dobro, ako je mala igrala Realti, zašto je mala seksim? Ti si Realti... Ma kakav Realti ovdje? Ovdje se... A Mića nije ona taj tip, nije ona profil taj. Ja sam rekao, tačno odredio sam distancu rečenicu za to kad kaže. Nemojim mešat babe i žabe. Govorim, to što je nekad to je realno, tačka i kraj. Ali poslije razorazni savjete raspa s nekim ljudima. O tome pričam. Ti misliš zbog toga, zbog čega se ovdje diskutuje, za čega si ti sam i radu puta potvrđivao? Znam si sad ovo, znam si sad ovo. Ne realno. Dođe ovako, dođe meni pitanje hipotetičko. Mića, hipotetičko pitaš tebe, šta bi ti da znaš da se žena vidio drugim? Ovo nešto bi ja rekao, popušte mi kurac. E, tako bi ja rekao, a ne bi rekao, ja sumnjam. E, to je razka mene nje. Pa, zato što je tvoja žena čista kao sunce, on je napravio šta je napravio, ovo i što ću sumnjati. Tako je. Ali on misli zato što samo kažeš da sumnjaš, ne graš i jeliti. Ja ti pričam o tome, a to što svi pričaju šta ćeš odati sa nekim u koga sumnjaš. E, to je jeliti, o tome ti pričam. Ne ulazi u onoga što sumnjaš, sad se kaj. Nisi ulazi sa mnom, nespao to radio vezi. On je to radio prije veze s tobom, da se vratio da li. Mićo, ja ti kažem, ja sam rekla večeras lepo za stolom. Ako bi meni pustili klip gde on nju gleda, gde postoji nešto, ako bi, ne znam, novinari rekli ili neko rekao, ja bi završila sa njim. Ja nisam videla, ja neću da ga ostavljam zbog mojih sumnji i tripova u glavi. Ti imaš sumnju, sad si rekla. U ono šta on uradi, sad si rekla, u ono što on uradi. On uradi sve. Pa Mićo, on isto ovako pričao onda. Da, pa je veliki šefica, da li pozna. A tvoja žena nema ni jednu grešu. A ti si poslije toga sa njim ušla u vezu. I za nju da duše. Što šta je tako zbog vezu? Zbog čega? Ušta se ljubi, ušta! Pita, odgovori mi! Ušta! Ušta! U njegov prevod, ušta! Ušta! U laganju, ušta! Ne, Mićo, ja sam se družila s njim mjesec dana ovdje, svaki dan provodila vreme. Ali ja pričam! Ti si ušla se, u sami mjesec kad se on vratio da li poslije toga. Dobro, i šta sam? Kad uradio taj Liga poslije, kad sam nam rekao, Ligašu, nevo ti mali, hoći vam što je Ligavac, nevo ti mali budžet, to što date vas koji je Ligavac, rekao sam svašta. Dobro. Kad rekao ti mene, ne voliš ti skoč mene, tako da ti tu ko ne znam, ne. Ali Miće, šta misliš, što je, izvini, evo ti odmah da skratimo polemiku, evo. Što je on došao u pub? Posle one žestoke svađe sa tobom, kada ste se odvojili zbog istite Dalile, zašto on došao u pub? Da li misliš da je to zbog Aleksandre ili samo zato što mu trebaš za ta dva odnosa, za nju i za Dalilu? Jer je plus iskoristio tvoju posljednju raspravu za Dalilu. Tvoja priča, sad im meni, ja sam drugom nakima... Viš koliko griši? Jel viš koliko griši, Alex? Ona kao moj prijatelj ima problem u bez. A šta ako ja tebe demantujem za sve to što ti su? Ma mene boli kurac, ali njega ona je rekla mene, ona je meni rekla onega, ona! Da ja branim neko ko je favorit, tačka i kraj. To je znači da ti žene prijatno. Boli se kurac za sve. Pa i ni, znaš kako ja to mogu gledat? Da, zbog druge strane, da ne bi neko drugi pobjedio. To ti sad gledaš malo s muške strane, to je proradilo i to je okej. A ja idem spavat, Aleksandra, ja sam rješila, šah mat je upravo bio to, Mićo neće da...
Skontaj, to je to. Ja znam šta ja pišem, odlično. Ja mu dala ništa. Vi se ulazite u vezu, ne pitaš me ništa. Rekao sam ti kao brat i kao otac. Pazi, ulazi već sa čovjekom koji je polupan, pa šta radiš, budi prema njemu tolerantna, budi sabrani. Jesam. Jesam. Ako ne odgovara, izađi iz veze, šta ti ono kažeš, lako noć prijatno, vidi kako priča. Ti ulaziš u vezu. Ja, crko. Trko, trk, ču, ču. Za meni kone stakle, ovo smo gledali, to za meni stakle. Onda daješ neki izgled koji ste imali, niko tebi ne brani da ti kaj šta misliš, niko tebi ne brani da te rekao... Ne možem zabrani, pa ja kažem šta mislim. Ne, ja to nisam, ja budu dalje. Idem na priče, njena, nisam stacim, možda neki. Ja kažem šta mislim. Ti, neko kao moj prijatelj, ako kažeš rečencu prije svega, da, istina je u to što sumnja. Ne, rekla sam, istina je da sumnjam. Znači sumnjam. Milena je, znači, Milena je potvrdila. Znači sumnjaš, nema! Onda sam ja skočio i rekao Milena, ja mislim da su oni ovdje sad takmiče. Ako on priča jedno drugo, da mi takmiče. Sam mi takmiče. Ja sjedam. Ti kažeš na to rečenicu. Ja znam što oni njega brane, zato što on favorit. Ma Mićo, generalno se ljudi ne, tako ne, postavljaju prema njemu, alo, ovdje drugačije, alo, drugačije prema meni, zbog toga. Kada si pričala sa mnom? Znači sa mnom. Mićo, znači, generalno ljudi znači, kad u njega brane, brane ga zbog situacije koja mu se desila. Alo, ja sam pričao s tobom, ja nikad ljudi ne spominjem, ja pričao s tobom, nikad ljudi ne spominjem. Ne mogu mi gurat ko mensu u 50 ljudi sukob sa mnom. Znači, imaš sa mnom raspravu, pričaš sa mnom. Mene niko ne zna tebe. Ja kad pričam s tobom, ja se pričam s Anđelom, niko ne pričam. Ti, znači... Ali Mićo, ti meni kažeš da ja igram reality, što sam ja rekao da ja sumnjam da, u nešto. Da, za mene da, šta je problem? Ti me demantuj. Pa na kakav reality? Šta je tu reality? Evo, udaj se svega, demantuj me. Evo, ja znači kažem da sada. Za mene rečenicama ti mi znaš jedan kraj. Za mene kraj. Šta je prijatno? Zato što kažem da sumnjam da, nekoga. Da, za mene da. Ja, za mene je apsolutno da uđeš u sa nekim u koga sumnjaš. Za mene, pogotovo je, da kažeš, boli me kura. Boli me kura za sve. A ne sumnjam. Ja ti pišla šta ti radiš. Ja ti kažem šta ti radiš. Ali Mićo, ja... Čekaj, ako mene pita neko, pita me novinar, da. Peti put, šta je tvoj problem, što tako, što ovo, što ono, on i ja imamo rasprave, delo je tako i tako, šta je problem? Ja kažem neko, evo šta je problem. Okej, okay, pa navedem, ja ti kažem, ja ti kažem, za mene si reati šta je problem. Čim sumljaš, ma za mene da. To je strah. Ma ne, za mene... Mićo, reality bi bio da kažem baš me biga, boli me i da je gledaj ovo i ono. Da, da, to je pravilne problema bez problema. On nikoga ne gleda, njega duboko kurac voli za sve. A dobro. Ti daješ za pravo kad kažeš, ja sumnjam. Pa dobro, možda ja grešim, ali ja kažem šta mislim. Onda, sad, onda skoči Filip sad, večeras i kaže, imaš pravo, kad ti kažeš da sumnjaš u Dejana, on automatski sumnja za njega. I vas dvoje date za pravo, to mi treba sada izvaja. A ti to daješ bez dokaza, u sumnjaši. Sumnja, osnovno zašto? Što ne postoji za tebe, to je vidjela. Sumnja što kaže ona. Ja pričam o tome, ako sad ja kažem, da ti ponas od njih put, ti nisi vidjela da je Martina ukrala sat. A ja kažem, Martina ukrala sat, a ti kažeš, pa ja sumnjam u to. Kapiraš negdje? Da, kapiram, kapiram šta ću ti ukrati. Ja sam samo rekao to, znači ja pričam o tome, ja sam ovdje 10 godina, izvaran sam 100 puta. Prevaran sam 100 puta i lagan. Od nekoga za kojeg sam ovdje davao život. Zato pričam, ja nisam ovo što mu dala. Ne prosim, ja imam prosim s ljudima sa kojim sam ja dobar, a oni pod utjecajem toga urade to i onda ne onda kažu imaš od njega. Kad svađam ja, na primjer, sa Tarom koja nema meni odgovor, ona kaže ti to zbog njega, ne zbog tebe to govorim, jer ti mene lažeš. E to je cijela priča. A vi radite šta god hoćete, ja sam budala što vam daje bilo kakve savjete, radite šta god hoćete. Meni to ušte nije potrebno. Ja se ovdje ne takmičim. Pa ja onda mi će svaki put kad me pitaju koji problem imam sa Dejanom, ako se pokačimo, ja ću reći nije nikakav. Ne ti kažeš ima problem, ima problem, vidjela sam. Ako nisi vidjela, nema sumnje. Ja sam rekla što sam vidjela, čovječe, ti mene nisi slušao. A vidjela si pogled, znači? Ne, nisam vidjela pogled, saslušaj me šta ti kažeš. Ono što je meni... Ovdje je bilo pitanje pogleda. Ne, Mićo, nisam vidjela nikada da je gleda. Ja sam rekla da mi je čudno što nikad ne može, na primjer, da je pogleda kad je ta tema ili nešto tako. Što uvijek ovako spušta glavu. Jes ga ovdje napao 3 mjeseca dana da gledao? Da je pogledao, da, jest. Pa pogledao je tada. Kako? Sad gleda nije?
Pa to je bilo tada, posle više nisam ni obraćala pažnju na to. E, to je poenta što vi sudite parcijalno. Mora suditi, ja gledam realiti od 6. septembra do danas, kako se svako ponaša. Mićo, ti mene ništa ne razumiješ. Znači, ti ste kao ovde prije mjesec dana da gleda, pa ste kao za stolom da ne da sumnja. Da, ja sam rekla i večera. Onda kažeš, čekaj da ti kažem, stani Mićo, pričamo normalno. Znači, ja ne želim uopšte se svađam s tobom, ja tebe poštujem i volim. Znači, pričamo realno, kako stoje stvari. Jeste čudno da se oni nikada ne sretnu u pušioni. Jeste čudno da im se pogledi ne susretnu. Ima i susretnu pogledi sa svima. Te stvari su čudne. Da, a što čudne? I se mene ti ideš prije ovo? Da. Šta misli da sam sumio da ti sanjaš? Deš kad sljedi sanjaš? Možda to sanjaš? Znači, možda. Šta je problem? Osnovne su stvari. Nikada ne su stvari koje ne postoje za tebe ako nisi htjela. Ja, osnovna sumnja se desi ako se dijelo desi. Pa onda se ide na dokaz. Ja, na primjer, sam ušao ovde, ostavio sam dvije kutije cigara, bila ovde Martina, ja ostao bez cigara, ja sumnja na Martina, nemam dokaz, tražim dokaz. Ali ima nešto što ostavio sumnja zato što ne stare cigare, kapiraš neke stvari. Nije rekla da Lila da on nju gleda, a on rekao da ne gleda pa ti sa sumnjaš, kapiraš neke stvari. Ona to odbija. Izvini, koliko puta je ona rekla za stolom i ono što je bilo za domesto, gde si gledao, promenila ti se faca i tako dalje i tako dalje. Ja tebi kažem jednu stvar i drugu. Dobro, ja ti kažem da rekla. Onda kažeš to decidno, da, ne znam nego, znam da je to tako, boriš se s tim stvarima i pokušaš to da pobjedi. To tako kažeš. A ne, ja sumnjam, a nije to tako. Onda kažeš dokaz to, da, rekla to tada i tada, da sam igla ja to tada i tada. Da to tako kažeš. Onda baratajte pravim terminima. To je suština cijele priče. A onda, nemoj da dalje da pričam ja. Šta, ne razumem. Ne razumem, šta sad? Ne razumem. Šta dalje? Da ti on rekao da ti ne. To je on rekao pred svima. Ne, ništa. Ja sve znam što pričam. Sada to ti kažem. On je to rekao pred svima? Ne, nije. Nije. Nije pred svima, brate. Nije čulo to 99% ljudi. Sve bavate. Mićo, kada je bila ona svađa, on je tada rekao to. To su čuli svi. On je to rekao na glas. Ko si? On je to rekao, to su čuli i gledalci. Ko si? Ja ti goni. Kada je bilo ono, posle žurke. Jel na to misliš? Pa sad čekaj, pitam te, jel na to misliš? Ne, to ne. Pa samo ta je bila situacija tada. Dobro, sve. Ja samo kažem neke stvari. Pazi šta pričaš, pazi kome govoriš, pazi šta radiš, pazi šta tražiš. Ako iznes ga stojiš, znači staneš, kažeš da, to je tako, zbog toga, toga, toga i toga. Ja sam ljut na tebe zato što ja tebe smatram drugom i ne možete reći za mene, ko je govorila prošle godine, isto ponavlja sve. Kad si svatono muljala, poljub si ispod jasno, kaj žvala se vas dvije. Nisam se žvala, mi se poljubila mi na blic. Polako, za me to žvaljenje. Ja sam ustavljeno sam fino, da li ja mogu kao tvoj prijatelj da znam da ti pišu sa vas ne. Ti što je rekla mene da se ja obračunam sa matom. Vaše glavno oružje da mu uvijek napada kažeš da se obračunam s nekim s kim ste vi u nekoj priči. Ne, to je vaše. Pa se došla godine i rekla, izvini, bio si u pravu. Da, bio sam u pravu jer isto sad iste stvari radiš. Ja ti odmah sad govorim 100 puta, to ne radi, mene boli zašto god hoćeš. To je izbog tvoje. Ja nikad nisam rekao tebi ovo ono tamo, rekao sam ti kao otac neke stvari u životu. Kad počne da me neko mulja, neko laže. Ma šta muljam, čoveče? Sandra, gledaj, ja te najbolje znam. Ma ništa ne muljam, znam s njim, stvarno ne muljam ništa. Onda se ponašaj normalno. Ako smatraš da nekoga gleda, ima sumnju, prekini vezu. Znaš da sad priješ, budi ponosna. Šta ti budala polupa, šta ti, zbog čega, šta? Da sumnjaš, od se vrata ili svaki dan, je treba to otuđenje u glavi. Ili prekini te bajke u glavi. O tome te ja pričam cijelo vrijeme. I sad te rekao jedno, ja ti dajem oba izbora, i dobro i loše, pa ti biraš što ćeš. Sad te rekao, moraš bi sa njim ili ne moraš. Ne, ako te ne odgovara, kažeš, izvini prijatelju moj, pun mi je kurac svega, mene boli glava od tebe, svi ti priča, ne mogu izvini, nije to za mene, će određenje prijatelju. Ili, uzmi, kao sam rekao, teret na leđa, iznes to sve momački, junački, to sve iznes. Pa kad izdaj se onda mu jebi majku, ako smatraš nešto. O tome te govorim, zato mi to zavrlo kad kažeš, vi ga branite, zato, i onda se smiju ljudi koji te ne mogu očima gledati. Kao, aha, vidi, kažu. E, to je priča koja te priča. A to je zvati kad izađeš. Opet ću reći mama koja je bio prava. Zbog toga je to za mene realiti, kad to radite. Dejane,
izvini, zemljače, vidim da gledaš i ne gledaš, ne mogu, ja sam s tim stvarima opterećena, ne mogu, boli me glas zbog toga, izvini predođenja čovjeka. Kraj, rešeno sve. Ili je za zube, trpi, nosi taj bol u sebi, trpi to, ako ti je slavno nekoga. I ja sam za moje žene trpio milion stvari sa kojima nisam slavno u životu, milion stvari. Te njeni nisu za mene, te moji ne razumijem milion stvari, te vakav nakav, te vakav nakav stvari. A kad neko govori da je stalo, nema, ne. Ja pristajem na to da budem najgori i da moj brak opstane u životu. A ne pristajem na to da ja budem dobar, a da moj, moj brak pukne, a vi ovdje to sve radite. Da budete samo vi dobri. E, to je poenta cijele priče. I ne slaganje mene sa vama. I sam ja star rud, bator, pobenaju, pa ne znam se pričam, i ste vi najstrašniji kvari. A vi ste izgleda kvar najstrašniji. Igrate li ti? Da. Igram, da. Mićo, kako da, sad da, igram? Da, da, da. Pa kako igram da, sad? Igra fino, fino. Jer radite samo što vaše dupe to odgovara. U momentu. A poslije se žalite. Evo ti čist primjer. Evo ti čist primjer. Evo ti. 7 mjeseci je branim. Evo ti. Čist primjer, evo. Dobro, nepromišljeno sad malo. Molim? Pa nepromišljeno. Ne zato.